Pokažite. Srbin info. Kotekija? Da. Super. A baš imate... Ja sam bila tamo pričala. Dobro. Ali ja sam u jednoj strani. Alo, nemoj nikoga. Pa jeste narkoman, već sam. Ja nisam rekao istinu. Sve ti jebe. Ja sam rekao istinu. Ne, Željko narkoman, sve sam potpune. To je istina. Svima neće samo. Ne, Željko mi znači da je jedan narkoman, sam rekao loši. To je samo živa istina. Thank you.
policija da vodi da... Oh,
Ja sam iz Beograda, tamo sam...